Još jedan gospodin, čovjek, tekstopisac, kompozitor sa kojim produkcija Kruna najprije sarađuje mnogo godina, pa i Zoran Kisić, Radenko Jurošević. Viđemo se u Rumi, inače to naše prijateljstvo je i poslovno, a boga mi privatno. Kakva je tebi bila ova 2021. Pre svega, Sale, da pozdravim sve slušalce i gledalce na YouTube kanalu, pratioce Kruna produkcije Sale Tajankovića, znači, ko ne zna, on je zaluto u muzici, tako da 2021. godina je bila uspješna što se tiče festivala u Rumi. Nekako smo ga, sam znate, uradili, pesama je bilo, pesme se radi, evo ima neki momci tu su da dogovorimo neke numere, pa da li će da se snima u Intrigu kod Vladana ili na Ubu kod Saleta, sve znači ide po ono, po planu, ne preterujem, malo sad mladoženja, kući sam, ne lutam. Smirila te žena? Smirila i nahranila. Boga mi, video sam, ugojio si se dobro, znači dobra ishrana. A, boga mi, baklave, da probaš, ne bi odoleo majke mi. Dobro, ajde svratit ćemo. Ne, ti go zoveš. Nije da ne zoveš, zoveš na ručak non stop. Zovem, ja ne smijem, vidiš čim dođem kod tebe da jedemo gotovo, stomak. Pa onda ti posti do maja, u maju, ako Bog da, već smo raspisali konkurs, u maju je festival, pa onda se vidimo u sali Lepotici u Rumi. Može, Lepotica i zver, znači Lepotica, da, sala, zver, voditelj. Ja sam lava, samo mi treba neka kobra da bude dobra. Znaš. Imaš kobru dobro zvanu ženu, ja nemam naravno, nikoga, ja moram da dođem kao zver. Naravno, ti budi anakonda, tako. Hvala ti puno, stižu znači nove pesme, budi moja kobra, budi žena dobra. Može, može tako, da. Hvala ti puno. Ajde.